Dobar dan svima, nadam se da ste odabrali vašu grupu. Danas odgovaramo na pitanje vezano za situaciju bez komunikacije. I da krenemo, ukoliko ste odabrali grupu broj 1, to je ovo otvaranje za vas. Visoka pozicija na poslu, unapređenje i poštovanje, zaštita od uticajnih ljudi, uspeh. Ovo je poslovna poruka, ali vrlo verovatno da je vaša ljubavna situacija poremećena nečim poslom. Ili je vaša osoba prezauzeta na poslu, ali sad ćemo da vidimo šta kažu sledeće porukice, odnosno prvo ćemo vidjeti karte. Da, ovako. Vaša veza je relativno mlada i nova. Veza ili odnos ili... Ne poznajete najbolju tu osobu. Ta osoba je tajanstvena. Nije da krije neke stvari od vas namerno, prosto ne želi lako, ona se lako ne otvara. Drugo, ta osoba je rastrzana. Na nekoliko strana odjednom je, što zbog posla, što zbog neke možda porodične situacije. Ona se ne javlja zato što još nije spremna na neku novu obavezu. Vi se njoj dopadate, ili njemu, mislim, toj osobi dopadate se i to je neminovno. Vidi vas kao neki potencijal i zaista vam se na neki način i divi i želi da vam se posveti, ali prosto u ovim nekim okolnostima ona ne stiže, a ne želi da polovično bude sa vama u vezi. Ta osoba sa vama želi ozbiljnu priču i potrebno je da se malo strpite, moguće čak u roku od mesec dana da će vam doći sa nekom porukom ili pozivom i sa nekim predlogom za vas i to će vas prilično ovako iznenaditi. Da vidimo šta kažu numerološke karte. Jeste novi početak sa tom osobom, ona radi, prezuzeta je. Ta osoba je mlađa, smeđa je, stoji vam definitivno sastanak sa njom. Znate šta, ta osoba moguće da ima neke neraščišćene da kažem poslove, odnosno ima neku situaciju u kojoj je upetljena druga osoba, vaš suparnik, suparnica, i ona želi da raščisti tu situaciju. Neću da kažem da je u braku ili u nekoj ozbiljnoj vezi sa tom osobom, ali ima neko viđenje već duže vreme i to je dodatno opterećuje kako posao na kom je rastrzana ta osoba, tako je opterećuje i ta neka osoba koja nikako da ode iz njihovog života, a ona je previše fina i ne želi da prekine to naglo, da ne bi tu osobu povredio, odnosno povredila. Ali svakako je okrenuta ka vama i njegove emocije, odnosno njene emocije su usmerene ka vama. I ta osoba želi vezu sa vama. Da vidimo šta kažu porukice anđela. Anđeli su tu, u svakom trenutku pružaju zaštitu, put je otvoren. Biće ti bolje bez mene, kada sredim svoj život doći ću. Pa da, ova karta biće ti bolje bez mene moguće da se odnosi na tu treću osobu. Ta poruka je vezana verovatno za tu treću osobu. Prosto je potrebno to da joj kaže. I tačno kada sredi svoj život doći će, kada to sve raščisti, a anđeli, ova veza je nekako, kako da kažem, sudbinska zapravo. Kao da su vas anđeli spojili. Eto, nadam se da vam je lepo ovo čitanje, mislim, meni jeste
I očekujte tu u roku od, kažem, mjesec dana da će vam se ta osoba javiti i vi ćete već znati na čemu ste sa njom. Ali emocije su svakako, njegove emocije su okrenute ka vama. To je bila grupa broj 1. Da vidimo šta kaže grupa broj 2. Bogatstvo iza ćoška. Nakon jednog važnog razgovora žena donosi divne vesti. Dobro, moguće da vam neka prijateljica donosi lepe vesti u vezi sa ovom osobom za koju pitate. Opa. Da vidimo šta kaže tarot. Muke vaše. Mnogo ste potišteni, mnogo ste depresivni, mnogo razmišljate, mnogo se pitate, mnogo, previše razmišljate o ovoj osobi. Koja ta osoba mora da ostavi neki život iza sebe da bi bila sa vama. Ona mora da ostavi, mora da napusti, mora da pređe neki put ili da se preseli ili da ode u drugi grad, u drugu zemlju da bi došla do vas, da bi bila sa vama, ali iza sebe ona ostavlja neki život koji je imala. Da li je to emotivni život ili generalno neku rutinu, prosto ona će se nekako boriti za vašu ljubav. Ona balansira između tog starog života i života sa vama, ali sa vama ima novi početak koji će doneti blagostanje i vama i njemu, obostrano blagostanje. Vi ćete biti, mislim, zajedno, ako ste zajedno, učvrstit ćete vaš odnos i vaša veza može da urodi plodom na više nivoa. Vaša veza je prosperitetna. Vidimo šta kaže numerologija. Šta kažu numerološke karte. Vaša osoba ima neku žensku stariju osobu koja stoji nad glavom, prosto ima neku obavezu prema toj osobi. I ona mora to da reši sa tom osobom. Da li je to majka, da li je to bivša žena ili sestra, neka prijateljica koja zavisi od te osobe. Ali vama stoji partnerstvo, vama stoje emocije sa tom osobom, mnogo emocija između vas dvoje ima, velike su emocije i ta osoba se bori, ima unutrašnju borbu, isto moralna pitanja postavlja kako se postaviti prema toj nekoj ženi koja prosto ne da se ona otisne u svet, u novi život sa vama. Ali vas svakako i definitivno čeka zajednički život, odnosno veza. Tako da je u tom smislu potvrdan i pozitivan odgovor. Samo sa tobom mogu da ćutim, jedino ti me razumeš. Za mjesec dana sanjam o nama, ali nemam hrabrosti. Pa jest, potrebna je hrabrost da se neke stvari preseku. Kada bude ta osoba skupila hrabrosti, možda i vi malo da utičete na to, da razgovarate otvoreno i da vidite već na čemu ste. Prosto otvoren razgovor je potreban ovde. I vama stoji prosperitet, žena donosi divne vesti. Pa da, možda je to vezano za tu istu žensku osobu. Možda će ona odlučiti da nekako vašeg partnera otpusti i da biste krenuli već vaš zajednički život i uživali u ljubavi. Da vidimo grupu broj 3.
Šta kaže, porukica, novac kao pleve dobit ćeš spor ili isplatu koje se nadaš i koju čekaš. Vidimo ovo čitanje nekako više vezano svima za posao i novac i financije, ali dobro, možda to ima veze. Dobit ćeš spor ili isplatu koju se nadaš i koju čekaš. Dobro, ovde je pobjeda na vašoj strani. Možda je u pitanju neko suparništvo. Vidimo šta kažu tarot karte. Ju. Bežite od ove osobe. Ova osoba vas zavarava, ova osoba vas laže, nije iskrena, ova osoba krije nekoga od vas, ova osoba voli da manipuliše, ova osoba gde prođe ostavlja za sobom samo katastrofu, povređuje ljude, sebična je, samoživa, pritvorna je i to radi iz čiste zabave. Što se pre oslobodite ove veze toksične, vi ćete doživjeti preporod i vama stoji neko nov. Svakako ćete upoznati osobu koja vas zaslužuje. Jer pobjeda jeste na vašoj strani, ali morate da se oslobodite ove osobe. Ova osoba ima žensku energiju, ova osoba ili u sebe ima neku ženu sa kojom, kako da kažem, sa kojom se nikada neće rastati. Ta osoba ide uz njega i on se toj osobi uvek vraća ili ona, svejedno, nebitne su energije muške, ženske, ali prosto te dve osobe kao da zaslužuju jedno drugo i ova osoba koja je sa vama u nekoj priči radi takve stvari da mu niko ne bi oprostio osim te osobe koja je tu uvek za njega. I oni su tu negde i isti u tom smislu. Ova osoba se stalno tu njoj nešto vraća, a vama priča neke bajke i vi samo svaki put iznova bivate povređeni od strane ove osobe. I to vam i stoji. Ako odlučite i dalje sa tom osobom da bilo šta imate. Vama karte predviđaju da ukoliko ostavite tu osobu iza sebe i prosto se otrgnete od nje, da vas čeka emotivno ispunjenje i potpuno novi život i sa novom osobom koja zavređuje vašu pažnju. Vidimo šta kaže numerologija. Da, vas čeka jedan ozbiljan. Vas čeka ozbiljna jedna priča sa ozbiljnim čovekom koji će vas postaviti na mesto koje zaslužujete i pun ljubavi prema vama. To je jedan avanturista, čovek koji se ne plaši poraza i koji će vam pomoći da se otrgnete i otkačite od ovog toksičnog čoveka, žene, osobe, kogod da je. A pogledajte, možda ova osoba je tu i u vašoj blizini, možda je neko na koga ne obraćate pažnju, ali trebalo bi da obratite pažnju, ili ukoliko niste upoznali osobu, uskoro ćete upoznati tog čoveka, ženu, nekog, mislim, sa jakom muškom energijom, nekog ko je na dobroj poziciji poslovnoj, životnoj, nekog ko, ili čak možda ima brak iza sebe, ima i decu, vidimo ovde većinom mušku decu, ali neko ko ima iza sebe rezultate, i to dobre rezultate, i sa ovom osobom vi ćete doživjeti prosperitet i bit ćete zadovoljni, emotivno ispunjeni i putovat ćete i
istraživati nova neka mesta, naučiti neke nove stvari koje ste od uvek želeli, recimo niste imali vremena. Ta osoba će vam omogućiti da se bavite sobom i da uživate u vezi punoj razumevanja. Ova osoba će imati mnogo razumevanja za vas i to će biti obostrano i svakako treba da se otarasite ovog toksičnog čoveka. Da vidimo šta kažu porukice anđela. Potrebno je strpljenje za velike stvari koje vam dolaze. Tačno, da prođete kroz ova sva iskušenja. Jer za ovu osobu je bilo potrebno dosta strpljenja za njegove laži. Ti i ja smo povezani neraskidivom niti. Da. Pa ova neraskidiva nit odnosi se na vezu te osobe sa tom nekom osobom koja ga ne pušta nikada. Dosta ste vi trpeli i sada je vreme da se obradujete životu i da pustite lepe stvari i osobe koje prepoznaju vašu vrednost. Tako da što pre se oslobodite ovog ovde, vas odmah iza ćoška čeka osoba s kojom ćete uživati. To je bila 3. grupa. Hvala vam što me pratite, hvala što me slušate, hvala što ste tu. Ukoliko imate nekih predloga, eto pišite mi, komentari su otvoreni za sve, i za kritike i za pohvale, nemam problem sa tim. Ja vam se još jednom zahvaljujem na pažnji i eto vidimo se uskoro sa nekim novim čitanjem. Želim vam svima sve najlepše, prijetno.